Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Danas ću da vas naučim kako se kroje pantalone zvoncare. Mi smo već uradili jedan videoklip kako se kroje pantalone, ali sada želimo da naučimo kako se prave te zvoncare, te neobične pantalone, lepršavih nogavica, pa da krenemo. Kao što vidite, ja sam ovdje iscrtala nekoliko linija na samom papiru. Danas ću koristiti mnogo manje mere da bih lakše vam pokazala kako se kroje ove pantalone. Vi ćete naravno, kada budete pratili instrukcije iz mog videoklipa, koristiti vaše mere. Ovo što vidite ovdje je linija struka. Odavde do ovdje merite razdaljinu od struka do kukova. I povlačite liniju, to je linija kuka. Odavde do ovdje merite ono što smo naučili kako se meri dužina sedalnog dela. Ili ti crotch depth, znači odavde do ovde dužina sedalnog dela i naravno povučete liniju pod pravim uglom. Sljedeća linija je linija butine. Odavde do ovde merite, znači od struka do butine koliko dobijete i povučete liniju pod pravim uglom. Ovo je linija kolena, dakle to ćete također od struka meriti do kolena, ono što izmerite, upisujete ovdje, pravite liniju i ova posljednja linija predstavlja dužinu naših pantalona. Krećemo da krojimo. Prvo što upisujemo, upisat ćemo na liniji kukova. Tu ćete upisati sljedeću meru. Obim kukova podeljeno na 4 plus 0,5 cm. Ovih 0,5 dodajemo zbog radi pokretljivosti. Dakle, šta god da dobijete, upisujete na ovoj liniji ovdje. To što dobijete, prebacujete na ovu liniju koju smo označili dužina sedalnog dela, a isto tako i na liniju struka. Sada ćemo tu povući jednu pravu liniju, spojit ćemo te tri tačke. Okay. I sada prelazimo na struk. Na liniji struka upisujete ono što dobijete iz sljedeće jednačine. Obim struka podeljeno na 4, plus 0,5 zbog radi pokretljivosti i plus 4 cm za ušitak. Dakle, ponovit ću. Obim struka podeljeno na 4, plus 0,5 cm i plus 4 cm za ušitak. To upisujete od ove tačke ka ovamo. To je to. Od ove tačke merite 1,2, podižemo struk. To je to. I sada treba da spojite ovu tačku sa tom tačkom. Okay. Sada uzimam ovaj metar i merim tu dužinu od ove tačke do ove tačke. To što dobijem, uzimam metar i presavijam na dva dela. To što dobijem, tu polovinu, upisujem. To mi je sredina. I na dole povlačim 10 cm. Sa jedne strane uzimam 2 cm i sa druge također 2. Pravimo ušitak. Sada ćemo jednom blagom linijom spojiti ovu tačku sa linijom kukova. Ok.
Šta je sledeće što radimo? Ovo što sam izmerila na liniji kukova presavijam na četiri dela. Dakle, ovo je pola i još jedna polovina, dakle četvrtina. To što dobijem upisujem ovde na liniji dužine sedalnog dela. I sada treba da spojimo ovu tačku sa ovom tačkom. Treba da bude blagi luk, nemojte da, da idete previše duboko, ne, da vam se ne bi ovde nabirale pantalone. Kao neki reper može da vam bude, eto, da uzmete metar pa da tipa izmerite ovde 5 cm. Ali pošto su meni manje ove neke mere, ja koristim manje mere, ja ću uzeti 4 cm, a vi uzmite reper da vam bude 5 cm. Ok, sada sledeće što radimo, merimo koliko tu ima na liniji dužine sedalnog dela. To što izmerim, stavljam prst, presavijam na dva dela. I stavljam ovde tačku. Takođe ću to da uradim i ovde. I na liniji struka. Sada ću povući tu jednu liniju, pravu liniju. To će da nam bude sredina pantalona. Naravno, nju ću da produžim skroz do dole. Do kraja pantalona. Dakle, to je sredina pantalona. Sada prelazimo na butine. Uzmete butinu, obim butine, i podelite taj deo na dva. To što dobijete, presavijete na pola i upisujete na ovoj liniji. Dakle, obim butina podeljeno na dva, pa opet na dva. To ćete upisati ovde. Na liniji kolena takođe to isto radite. Obim kolena podelite na dva, pa opet na dva, pošto ćemo, imamo ovde dve polovine. To je to. I sada treba da te linije spojimo. Isto i sa druge strane. Znači ovde bolje da koristim krivuljar. Ok. To je to. Gornji deo pantalona smo završili. E sad, odavde krećemo da pravimo zvono. Za ljude koji su niži, za devojke i žene koje su niže rastom, bolje je malo spustiti od linije kolena, ne ići direktno i praviti zvono. Tako da ću ja ovde da spustim jedno 5 cm, a vi možete, na primer, 10. Pošto ja koristim ove mnogo manje mere. Ok. Ovo što ste dobili, takođe prebacujete na tu liniju.
i povlačite te linije, spajate. Ok. I sada ćemo odavde da pravimo zvono. Koliko želite da vam bude zvono, to je na vama. Koliko želite da vam budu lepršave pantalone. Ja ću odavde jednostavno samo da povučem od ove tačke ka ovoj tački. Napravili smo jedan deo. Sada ću da izmerim koliko tu ima. I prebacit ću to na drugu stranu, prosto da mi budu jednake pantalonice. I spojit ću tu tačku sa ovom tačkom. Mi smo završili krojenje prednje nogavice. Sada ću ja ovo sve da precrtam, da bismo prešli na krojenje zadnje nogavice. Prelazimo na krojenje zadnje nogavice. Pokazat ću vam, ja sam ovde iskopirala donji deo nogavice sve do linije kuka. Evo vidite. Ok. I sada krećemo. Šta je prvo što radimo? Od linije struka do linije kuka merim razdaljinu. To što dobijem, stavljam prst, presavijam na dva dela. Od linije kuka merim tu polovinu, stavljam tačku. Sada ću tu povući liniju pod pravim uglom. Ok. Ovaj deo ćemo sada da rasečemo. Sečemo odavde ka ovamo. Ne skroz, samo ćemo ga proseći do ove poslednje tačke. Vraćam kroj kakav je bio. Dakle, do linije kukova. I sada. Ovaj deo treba rastvoriti i dodati par santimetara, zato što je guza mnogo veća nego prednji deo. Oni koji imaju, da kažem, malo istaknutiju guzu, oni treba da dodaju najmanje 4 santimetara. Ko ima manju guzu ili ravnu, on može 3. Ja ću ovde staviti 3, pošto radim po manjim merama, ali kažemo, vi treba... Ako imate veću guzu, najmanje 4 cm. Ok, sada ću ja to na neki način da fiksiram. Ok, i sada treba, to ću da uradim olovko, da iscrtam taj deo, jer kao što vidite, mi smo povukli na gore taj deo i napravili smo dodatni prostor za zadnjicu. Ovo sve ostalo ostaje isto. Od ove linije kuka merim 2,5 cm, izbacujem 2,5 cm. Vidite? Kad bih povukla, to je dakle 2,5 cm. Tu gde sam izmerila 2,5 cm, spuštam 1,2 i stavljam tačku. Sada treba da spojim tu tačku sa ovim ostatkom našeg krojenog dela. I on može da bude malo dublji, ko ima veću guzu. A ovaj deo ću da spojim sa ovim.
To je to. I mi smo praktično dobili kroj za zadnji deo, odnosno za zadnju nogavicu. Ja ću sada to podebljati. To je to, ovo ću da izbrišem. Ta nam je linija služila samo kao reper. Također, da ne zaboravim, pre nego što završimo s ovim krojanjem, također i ovdje treba dodati ušitak. Opet merimo razdaljinu. Podelimo na dva dela. Stavljam tačku, povlačim liniju. Možete da stavite da ušitak bude 10, možete 12. Ja ću ovom prilikom da stavim neka bude 10 cm. Sa jedne strane uzimam 2 i sa druge strane 2 cm. I eto, to je to. Mi smo završili naše krojenje. Što se tiče dodataka za šarf, najmanje santimetar i po svuda okolo, dole najmanje 2, isto tako i na prednjem delu.